Posle toga si mi poslao jednu poruku koja me oduševila. To je poruka koju si poslao našem šampionu, a mene to dirnulo, šampion savjetuje budućeg šampiona, pa ću te zamoliti da kažemo tvoje mišljenje o Saši Nikoliću, a ja ću uz ovaj razgovor postaviti i tvoju poruku. Pa ja sam video da je to momak, na prvenstvu Srbije sam ga video kad je on ubedljivo osvojio prvo mesto i video sam da ima potencijal. Da smo mi, moj brat i ja, ostali u Bosni tamo gde smo rođeni još 10 godina, da nas otac nije doveo u Novi Sad, gde smo dobili šansu da se pokažemo, da pokažemo svoje kapacitete i da pokažemo svoje mogućnosti uz naravno te voljne momente koji su isto neophodni da bi neko napravio rezultat. To Jugoslavija ne bi imala dve olimpijske medalje, dve svetske, evropskih i tako dalje, mediteranskih, balkanskih, što smo mi osvajali kad smo došli ovde i kad smo došli u situaciju da pokažemo svoj talenat i svoje vrednosti. Ne kažem da se to ne može iz male sredine uraditi, ali ako ima neku ideju pravu, koja vodi dobrom rezultatu, onda to treba iskoristiti i ne treba to zapostaviti. Tako da, ako ovo kad se završi ovo vreme sa ovim virusom, možemo da porazgovaramo i da tom momku obezbedimo optimalne uslove, da on napreduje i da postigne rezultate kakve se od njega očekuju. Hajde da pokušamo da te zovemo jedan dan da dođeš ovde, da te primi gradonačelnik, da malo porazgovaramo i da se dogovorimo da od Saše Nikolića napravimo možda novog Tadiju Kačara, zašto da ne? Meni bi bilo to veoma drago. Napraviti međunarodni rezultat znači pobediti, biti u svetu među najboljima. Jer u olimpijskom sportu jedan dođe iz onolike Rusije, jedan dođe iz onolike Nemačke, iz Turske, iz Amerike, sa Kube i tako dalje, po jednoga oni dovedu na tako veliko takmičenje. Ti kad pobediš u olimpijskom boksu, obzirom da je boks najteži sport od svih, onda to ima posebnu specifičnu težinu. Zbog toga što si ti tom pobedom pobedio i njega, i njegovog trenera, i reprezentaciju, i državu, i sve. I to je onda velika stvar i velika satisfakcija za te mlade ljude koji na taj pravilan način doživljavaju te uspehe. Što se tiče Saše, ja sam spreman da pomognem. Uglavnom, sve zavisi od tih mladih ljudi koliko su spremni da se oni žrtvuju da bi napravili međunarodni rezultat. Zbog toga što neke stvari ne zavise od mene. Meni je moj trener rekao trebaš da budeš u 10 sati u krevetu. Ja sam uvek bio u 10 sati u krevetu, ali sam uvek u 6 sati ujutru, 5 do 6 sat zvoni, ja ustanem, za 5 minuta se obučem i idem na footing. Jutarnji u 6 sati, sat vremena traje, kad završim to, na brzinu se operem, nismo imali kupatilo, nego imali smo, na salašu smo živeli, lonac ugreš vodu na šporetu, lavor, i to je način održavanja higijene. Iz takvih uslova sam ja otišao na olimpijadu. Trebao sam da budem olimpijski šampion. Ali u finalnoj borbi poljski predsjednik svetske sudijske organizacije Roman Lisovski namestio je sudije oko ringa, ako bude 3 runde, oni su dodelili pobedu mom protivniku. Ja nisam mogao da utičem na to,
ali nisam srećan zbog toga što ja znam, takav sam bokser bio, koliko sam udaraca zadao, a koliko sam primio. Malte ne, ja njih brojim i tačno izbrojim kolika je to prednost i u svakoj rundi ili u svakom delu runde i u ukupnom meču i tako dalje. A još da se vratim na ovog momka, to nije problem da mi, znate šta je uspeh? Uspeh je realizacija dobro osmišljenog plana. Napravit ćemo jedan dobar plan, šta treba on da uradi da bi se taj plan realizovao i od njega najviše zavisi. Šta je važno za boksere teške kategorije? Važno je da on bude pravilno vođen, da bude pravilno obučavan, da se zna, ne može neko od 18 godina da se stavi u ring protiv nekog boksera koji je mnogo iskusniji, koji ima rezultate iza sebe. Pa već su počeli da ga guraju među seniore. Već su počeli da ga guraju među seniore. Pa nije problem u seniorima on da boksuje, ali ne sa najjačim seniorima iz sveta. Da. Zbog toga što to treba da bude dozirani protivnici od onih slabijih, pa srednjih, pa bolji od srednjih, pa bolji od srednjih, pa onda oni, još je rano za njega, od 18 godina, da mi njemu sad tražimo najbolje protivnike. Tako je. Zbog toga što je boks opasan sport, od udarca može neko da doživi nokaut. Nokaut je potres mozga. Nikad se ne zna kakve će posljedice taj potres mozga, odnosno nokaut, ostaviti na jednog čoveka. Jer svi ljudi su različiti. Na nekome neće ništa. A na nekom će možda završiti karijeru. Da. I zato treba biti oprezan da se to ne desi. Piroćanci mladi su veoma talentovani za boks. Pirot ima bogatu tradiciju za borilačke sportove. Mi imamo Uroša Mijalkovića, karatistu koji ide na takmičenja premijer lige, visoko je kotiran, prvak je države, izuzetan momak. Ja njega zovem našim Novakom Đokovićem. Saša Nikolić ide njegovim stopama, vaspitan, dobar momak. I ako bi došao u ruke jednog šampiona kakav si ti, eto prilike da mi u Pirotu, malom gradu, imamo dva svetska imena kada su borilački sportovi u pitanju. Meni je drago da zato postoji dobra volja što se tiče vas i dobra namera i tako dalje. Ja ću u svakom slučaju doći, dogovorit ćemo se i probat ćemo da napravimo dobar plan.